Andreja Danilović iz Podgorice ima 25 godina. Čini mi se da je prvi put ovde u Zvezdama Granda, ja se nešto ne sećam. Možda je bilo. Jeste, jeste. Prvi put. Vi ste šta? Kolega, prijatelji. Peva ona mrtva bez mene, Severina. Ti što leđima okrenut, noću spavaš kraj mene ti. Zar se ni malo ne plašiš, prevarene žene, jer ja, ja redovito sanjarim, da te zubima davim, da srce vadim ti rukama, pa ga na led stavim. Al ne bi ja sa tobom ruke još uprljala, sve ćeš ti to i bez mene sad. Da li znaš da si mrta bez mene, živet ćeš bez svoje sjene, rezat ćeš se po tijelu svuda, ja te ljubim kao luda. Da li znaš da si mrta bez mene, imat ćeš sve druge žene, samo ja ću na tvoju bol, uvijek imat monopol. Radost, jel? Ma, ti dobre. Nema glasa, ovdje imamo šest, ovdje još njih dvoje. Biće. Biće, biće. Biće. Evo, zdravo, Popoviću, tu sam. Ej. Ne, on gleda sam upravo koga ima u backstage-u. Evo, ovdje. Drag, neka bude mi zaveznik, da samo zamislim tvoj lik. Tvoje usne na njenima i ruke na grudima, da. Te jastukom svilenim, jednim potezom ugušim. Oči izvadi noktima, da te više nema. Noć bi umro u mom srcu, a kamo li ti? Za dušu sad se vragu pomoli. Da li znaš da si mrta bez mene? Živjet ćeš bez svoje sjene. Rezat ćeš se po tijelu svuda, gdje te ljubi kao luda. Da li znaš da si mrta bez mene? Imat ćeš sve druge žene. Samo ja ću na tvoju bol, uvijek imat monopol. Evo, drugari, drugari se raduju, idemo dalje, glasova za sada nema, ali bitno da nema ni panika. Baš tebe volim ja, Dragana Mirković. Vraćamo se 30 godina unazad, da? Da, da. Dobro, hajde. Najljepši je meni onaj dan, kada tebe prvo gledam, volela bih da su ljudi svi zaljubljeni kao ja i ti. Oh, oh da, baš tebe volim ja. Ti si taj, to moje srce dobro zna. Najljepši je meni onaj dan, kada tebe prvo gledam, volela bih da su ljudi svi zaljubljeni kao ja i ti. Oh, oh da, baš tebe volim ja. Šaljite pozitivnu energiju, samo još kad bi mogu žiri. Bosanac je prvi glasao i dao je da, prvo. Evo, raduju se drugari, daju podršku, ovdje još Mili i Snežana i još njih. Ovdje još petoro. Ajde, bit će. Tebe nisam srela ja, verovala ne bih nikada, da ćeš ti od prvog pogleda biti moja sama potreba. Oh, oh da, baš tebe volim ja. Fali još jedan, fali jedan. Glasa, a tako je u jednom trenutku delovalo da će sve ostati samo na jednom jedinom glasu podrške od gospodina Dragana Stojkovića Bosanca, koji ti je prvi dao glas. A pevala nam je Andreja Danilović iz Podgorice, Crna Gora, 25. Da, ja dolazim iz Podgorica, imam 25 godina. Dobro, super.
Bile su čak i neke numere, mislim posebno na ovu drugu koju nikada nismo pevali u takmičenju, tako da jeste sve bilo drugačije, ali evo oni će ti reći ukoliko imaju nešto da ti poruče pre nego što biraš svog mentora. Dobro, Andreja, da te pitam. Je li bila veća trema na audiciji u Podgorici ili ovde? Ne, ovdje. Ovde, da. Ali dobro, bila si super i tamo. Ajde, idemo u backstage da vidimo, tu neka poznata lica vidim. Vojo, ko je tu? Ovde je momak koji je bio prošle subote, majka se mnogo razočarala, nije prošao. Đorđe beše? Jeste, Đorđe. Šta ti ste koštalo? Pa mislim da je bilo to do malo lošijeg izbora pjesama, ali ne odustajemo, doći u sljedeće sezone, ako me primite. Bravo, ti si? Emil, drugar. Drugar, jesi ti pevaš isto? Da. Kada? Za par nedelja? Ne ovdje. A onda nemoj da pričamo sa mnom, ti ja, ako ne pevaš ovdje. Ja pozdravim moju mentorku Cecu, prošle subote sam. I navijam za Andreju. I navijam za Andreju, tako je. Hvala, svaka čast. Aj, super, bravo, aplauz ove momke, devojku. Naravno, a da pitamo Andreju. Isi ti Andreja ili Andreja? Ja sam Andreja sa J. Sa J, dobro. E, sa J. Evo, imaš 1, 2, 3, 4, 5, da. Mili je u jednom trenutku stisnu pa se povuko, što ima pravo, naravno. Dobro. Izvoli, biraj. Pa ja bih Mariju, ako... Ako Marija želi. Ako želi, da. Andreja, ja sam ti dala glas jer smatram da treba da ostaneš u takmičenju. Osjetila sam neku borbenost, neku energiju, ti si džipala, ripala i igrala i bila u intonaciji, pokazala neku snagu, nešto, ali za taj repertoar i za takvu vrstu mentorisanja gotovo sam zaista sigurna da ovdje ima jedna osoba koja to može da radi mnogo temeljnije i strpljivije i sa manje nerviranja od mene. Dobro, znači Marija se isključuje. Okay. Tako je. Ja bi biro neko ko najviše veruje u tebe, ko je odmah video, aha, ko je prvi? To čekaj, nemoj ti da, molim te, to ne smemo da govorim. Ne lobiraj, mili. Izvoli, idemo dalje. Ajme, sljedeći pokušaj, slobodno. Pa ja bih Dragan. Dragan, dušo moja, ja sam ti dao, pošto vidim da se svi umusili, imao sam najveću hrabrost, ovu bosansku našu, koja nikad ne fali, i dao sam ti glas. Ali mislim da imaš ti boljeg izbora, ali sad ozbiljno. Ima od tebe štofa, lepa si, slatka si, imaš godina i da razumiješ šta ti objašnjava mentor, iako on i ne zna da objasni, ti ćeš to shvatiti. Pa bi ja te prepustio ovima drugima. Dobro, samo da kažem, u slučaju da te svi odbiju, ja moram onda da odlučim kome gde će li. Ok, Viki Minković. Dobro. Dobro, zdravo. Dobar dan, dobro veče. Ja sam ti dala peti glas, zato što sam videla da imaš četiri. Da ti nisam dala peti, ti ne bi imala mogućnost izbora. Imala bi, zato što je Milije bio. Ja nisam videla, u ovom momentu se to nije videlo. Iz tog razloga sam dala peti, ali... Ne, mislim da ti ovde zaista imaš nekog na koga svi aludiramo, za koga mislimo da je zaista bio pravi za tebe. Dobro. Imaš žiri, nešto znaš što mi ne znaš. Imaš Đoleta Anu, izvoli. Đorđe David. Ma ja šta? Pa ne znam. Ja bih se priključio Marijinom slovu. Znači, prvo me je zbunio izbor pesama, tako da... Sve stoji i lakoća u pevanju i tako dalje, ali ono što ja negde tražim je nešto malo drugačije, tako da bih se povukao. Dobro. Ostala je Ana. Andreja. Da. Divna si bila na sceni, kao da si tu rođena. Eto, tako je, možda si imala tremu, ali ja je nisam primetila. Trudila si se, borila... Imala sam veliku tremu, ali sam se borila. To se ništa nije videlo, čulo se jeste, druga pesma nije bila najtačnija, ali prezgodna si jedna devojka, svaka čast, i lepo si se obukla, ali ja ipak ne bih. Dobro, evo imamo i ovu situaciju da će Saša Popović morati da donese odluku ko će biti tvoj mentor. Dobro, šta kaže publika? Kome da je damo, ha?
Dragane, Dragane. Dragane, zlato moje ljubavi jedina. Znači, to, ili Viki, ili Đole, ili Marija, ili Bosanac, ili Ana Bekuta. Dragane. Đole, koliko imaš kandidata, Đole? Dva. Ceco, koliko imaš? Četiri. Četiri. Maro, ti? Tri ili četiri. Tri. Četiri, tri, da. Četiri. Ana, tri. Ja troje. Troje. Znači, ideš kod Dragana. Yes. Dragan, Dragan. Kako su pravila? Šta da ti kažem, onaj... Jači aplauz to, jači aplauz. Tako da Bosanac u ovom trenutku ima jednog kandidata, dve emisije i to je to. I to, a, to je, mislim, Bosanac. Ja znam da će ti Dragan dati pesme. E, ovo moram da kažem gledaocima, samo jednu stvar. Pošto mi snimamo sada dan za danom, a drugi krug bukvalno dolazi za nekih 15-ak dana, žiri faktički nema vremena za drugi krug da radi sa kandidatima. Jedino po meni što mogu da se konsultuju s kandidatima, eventualno šta da pevaju za drugi krug. Treći krug već kreće tamo negde u januaru i februaru i za treći krug već kreće vremena. Ozbiljno mentorstvo. Juni, tako da znate, juli. Eto, to je to. Koji je, šta je beše, januar, juni ili juli? Januar ili februar, eto to je to. Andreja, vidjet ćemo prema tome šta će da bude, ali znam da će ti Dragan dati pesmu po meri, to da znaš. Može, eto. Hvala, ajde, pozdravi sve u Podgorici. Hvala ti, ostani u svom raspoloženju, jer zaista je bilo sve lepo i nema razloga da bilo šta menjamo. Dopada nam se kad neko ima i harizmu i kad unese neku lepu atmosferu na našu scenu. Neka tako bude i u nastavku. Thank you.